Dobrodošli na, na ovaj prvi dan aktivnih zaposlenih koji organizujemo, u stvari predstavljanje kampanje aktivnih zaposlenih koja je kampanja javnog zastupanja za jednostavno stvaranje društva gde će rekreacija zauzeti jedno važnije i bitnije mesto u životu svih nas. Odakle cijela ideja za kampanju? Pa pre svega iz naše vizije trčanja RS aktivnog života, gde mi zaista verujemo da je društvo koje mi želimo da stvorimo svi zajedno, društvo pojedinaca koji preuzimaju negde odgovornost za sebe, preuzimaju stvari u svoje ruke i aktivni su, aktivno učestvuju u stvaranju svoje stvarnosti i društva koje nas okružuje. Uvideli smo da postoji taj problem, jedan u našem društvu, jedan od problema, dakle da svaka kompanija koja razume potrebu za rekreaciju i želi da pruži svojim zaposlenima priliku da se rekreiraju i na taj način razvijaju, jednostavno mora da plati državi poreze na doprinose, jer se rekreacija zaposlenih tretira u našoj državi još uvek kao dodatno primanje zaposlenih. Zbog toga smo jednostavno odlučili da krenemo ovim putem i da stvorimo platformu jednu i da pozovemo sve aktere u našem društvu koji imaju interes u ovoj priči, da jednostavno se priključe i da svi zajedno negde promovišemo važnost rekreacije i u prvom koraku, dakle, važnost promene poreske politike na ovu temu. Cela ova akcija je krenula kao jedna mala akcija, kampanja, u stvari smo onda u samom radu i učenju o tome što se dešava shvatili da je ovo između ostalog jedna velika prilika za nas da zaista razvijamo ono sve što trčanje RS i aktivni život vide kao svoju neku viziju i misiju. Tako da bi cela kampanja u prvom trenutku on će imati taj tok da ćemo samom Ministarstvu ekonomije koje donosi odluku o tome kakva će poreska politika biti, tražit ćemo im da jednostavno promene svoju poresku politiku, da ukinu ovaj porez za 65% i da stimulišu kompanije da svojim zaposlenim omoguće rekreaciju, da ih stimulišu da razmišljaju o tom. Sledeći korak koji želimo da posle ovog koraka želimo da napravimo jeste iskorak prema samim kompanijama, kojima želimo da objasnimo, to jest da predstavimo u stvari koji su sve to njihovi interesi u tome da njihovi zaposleni budu zdravi, aktivni, zadovoljni sami sobom. Naravno, u tom koraku ćemo imati pomoć partnera koje nalazimo u celoj fitness industriji, u svim sportskim savezima, u svim onim ljudima koji se sportom, rekreativnim sportom i bave. Tako da ćemo se njima zajedno napraviti neke pakete koje ćemo ponuditi kompanijama, neke pakete koje će oni moći da koriste i na taj način jednostavno da napravimo što veći taj krug, bazu, odakle ćemo moći da delujemo. U poslednjoj fazi negde ove naše kampanje želimo da utičemo direktno na same zaposlene, što kroz naš sajt negde smatramo i da već radimo, ali jednostavno negde mnogo direktno, u smislu da uđemo u same kompanije i na samom radnom mestu da edukujemo zaposlene zašto je rekreacija dobra za njih sami. Zašto je to bitno za njih i na samom poslu, zašto je to bitno za njih i u privatnom negde životu. I to je negde način na koji želimo da razmišljamo pravac u kojem želimo da idemo. Ovo je jedan proces, jedan put koji je pred nama, gde ćemo verovatno narednih godina često slušati ovo i nadam se da će ovaj dan aktivnih zaposlenih postati jedna tradicija koju ćemo obeležavati svake godine. Tako da, hvala vam što ste na prvom, vi ste pioniri u ovome što radimo, tako da svaka vam čast. I imamo priliku da komuniciramo sa drugim ljudima koji danas nisu tu putem Twittera, imamo hashtag aktivni zaposleni, tako da svi oni koji su aktivni na Twitteru mogu da se priključe. Eto, pozivam vas da se nastavimo druženje, da postavljate sva pitanja koje su vam neophodne, ako vam nešto, neke informacije su vam potrebne i naravno da u svojim sredinama, u svojim kompanijama, jednostavno, kao što to već radite, širite ideju
aktivnog života, fizičke kulture, jer to je, što se nas tiče, pravi način da negde učinimo ovo društvo u kome živimo bolje. Hvala vam. Temelji naše kampanje, temelji našeg stava su podaci Svetske zdravstvene organizacije i Ministarstva za sport i zdravlje pri Evropskoj uniji, znači to je Ministarstvo Evropske unije. Oni su svi pravili neke svoje timove stručnjaka koji su se bavili ovom temom i stav, to je ono činjenice do kojih su oni došli, jeste da sve države zemlje Evropske unije i uopšte svetske zemlje gube ogromna sredstva na lečenje bolesti koje je lako prevenirati kroz ishranu, sport i tako dalje. Dakle, ono što je interes države u samom ovom događaju, dakle, da podrže ovu akciju, jeste dugoročno smanjenje troškova u budžetu zdravstvenom, pa onda indirektni uticaj na to da aktivni zaposleni su produktivniji, a onda samim tim i veći profit i tako dalje. Tako da tu negde to su nam stavovi što se toga tiče. To je pitanje na kome razmišljamo intenzivno, koji je mehanizam. Ono što je suština cele ove akcije jeste da prvo mi želimo da pokrenemo dijalog, znači mi želimo da budemo partneri samoj državi, znači nećemo da im odredimo šta oni moraju da urade, jednostavno želimo da dobijemo tu priliku da razgovaramo na tu temu. Ok, šta ako se desi ta zloupotreba? Ok, ono što je činjenica da se danas dešava jeste da mi svi radimo u crnoj zoni, da kada veliki broj kompanija koje i dalje ipak uplaćuju neku rekreaciju svojim zaposlenima ili svom menadžmentu, ne plaćaju porez i to je krivično delo. Dakle, opet, kažem, da li, koji je pravi modalitet i postoji zaista u dokumentima Evropske unije zaista puno primjera dobre prakse, kako to rade Nemci, kako to rade Norvežani, kako to rade Mađari. Ali ono što je u stvari cilj, i to jesu koraci, ja vidim kao ovo danas što radimo, vidim kao jedan mali korak ka tom cilju, a to je da svaka kompanija, država, svaki pojedinac bude svestan toga da time što izdvaja za rekreaciju, da li svoju ličnu ili svojih zaposlenih, u stvari ulaže u sebi da ima profit toliki i toliki od toga. Da jednostavno stvorimo takvu atmosferu gde, što ti kažeš, neće biti zloupotrebe, ne zbog toga što smo mi mnogo ovakvi ili onakvi, nego jednostavno da razumemo šta je to. Mislim da je prvi korak koji moramo jako dobro da se bavimo jeste ta edukacija u stvari o tome šta je benefit. Jer sve kompanije na kraju krajeva rade za profit i rade za neki benefit. I ako mi dovoljno jasno njima predstavimo šta, i samoj državi negde, ona se finansira iz budžeta i tako dalje, ako mi njima dovoljno jasno predstavimo, ako to budete radili, ako tu ne budete varali, da ćete na ovoj strani imati toliko i toliko dobiti za vas, ja negde to vidim kao neki ovaj dobar put. Ne kažem da je to idealno rešenje, da će to funkcionisati odmah, ali zato smo tu i zato jednostavno to je negde ta krajnja slika, društvo nas i drži ovde, tako da to je ideja.